borbi sa čudovištem. Potrudi se da i ti ne postaneš jedno, jer da bi pobedio neprijatelja, često moraš da koristiš njegove metode. A tu leži opasnost. Čovek je biće navika i lako prihvati ono što je nekada koristio, samo da bi preživeo. Roy Mustang je postao vojnik da bi pomagao ljudima, ali da bi to mogao, morao je da postane deo sistema. A biti deo sistema znači praviti kompromise. Ako je sistem dovoljno jak i korumpiran, želja da se pomogne nije dovoljna. Takav sistem lako proguta čoveka koji nema dovoljno snage da mu se odupre. Roy je želeo da pomogne drugima, ali je još više želeo da uništi sistem koji prezire. I možda ga upravo ta mržnja nije pustila da odustane. Nije samo ljubav ta koja pokreće pozitivne promene. Ponekad je to i mržnja.